Dobar dan, gledate TV Biblioteku, emisiju namenjenu ljubiteljima knjige. E sad, ja bih rekla naš današnji gost, ali Bane Janković ovde nije gost, on je ovde naš domaći deo naše redakcije godinama, je li tako, Bane? Jeste, hvala ti na tome. Uvijek se ovde osjećam kao pa neka vrsta domaćina, bez obzira što dolazim kada me pozovu. E sad, koliko je Bane ovde domaći, govori ta činjenica da sam ga ja zvala da mi govorimo o novoj knjizi. On nije imao novu knjigu kod sebe, ali tako, pa je doneo dve svoje stare knjige, a zaboravio da donese knjige koje ćete preporuži, pa ćemo Bane i ja onako da ćaskamo o knjigama, ali tako? Pa nije potrebno da se vidi knjiga da bismo pričali o njoj. Mačke još nemamo u knjižarama, međutim, a svoj primjerak sam poklonio, tako da su ovde Suze i Oblaci. Prvo ćemo da govorimo o novom romanu Mačka. Ja sam sve vreme govorila, hajde da ne kaže mačku u džaku, nego mačku u koferu. Može i mačak u čizmama. Može i mačak u čizmama. Ima puno mačaka, ima i kod Bulgakova. Mačka u koferu. Novi roman izašao za vreme sajma knjiga, ali tako? Jeste. Izašao kao nagrada za nagradu Miroslav Dereta, koju je ovaj rukopis dobio za najbolji neobjavljeni rukopis u 2019. godine. Bane, koji je ovo roman po redu? Ovo je šesti. Šesti roman. Šesti roman, izdavačka kuća Dereta i fino to ide. Volim, Mačka je nemirna i interesantna. Kako si prošao za vreme sajma? Kako je bilo na sajmu? Uvek prođem lepo za vreme sajma, pogotovo ove godine mi se sajam jako dopao i čini mi se da je bio bolje nego prošle godine, barem meni, možda gledam kroz neku subjektivnu prizmu, ali ja sam zadovoljan i Mačka je krenula na putu. A znaš što je zanimljivo? Uglavnom se knjige dele, to si sigurno i sam primetio, na muške i na ženske romane. Tebe čitaju i muškarci i žene. Pa ja romane delim na kvalitetne i nekvalitetne. Naravno, ali govorim onako nekoj kao... Pa dobro, da, pa verovatno sam pogodio i muški, uslovno rečeno, i muški ženski ukus. Ne odvajam uopšte muškarci i žene, pišem ono što se meni sviđa, znači bez ikakvog dodvoravanja bilo kome, i očigledno da to što se meni sviđa, sviđa se i čitocima. Mačka u koferu, da li je to onaj tvoj domen fantastike na koji smo navikli bili ili je krimi? Ne, Mačka u koferu je nešto totalno, nije ni krimi, nije. To je jedan apsurd, jedna psihodelija, više podsjećena na slučajeve Daniel Harmsa nego na bilo što drugo što sam napisao. Hteo sam ovdje izađem iz neke kolotečine, iz neke istorije, nekih detektivskih priča i ovo je otišlo jedan onako apsurd i taj apsurd je dobio nagradu. Znači, apsurdi nisu loši. Nisu loši apsurdi. Evo, hajde da govorimo o knjigama koje si već poneo. Mnogo je razloga da govorimo o romanu. Može da mi dodaš samo bliže? Da. O romanu Suze Svetog Nikole. Učiće, ušle su u lektiru ove godine. Koliko godina već u lektiri? Pa mislim da su 4 godina su već u lektiri. Sve više škola koje stavljaju Suzu u izbornu lektiru. Evo sad će i Stevan Sremac, moja gimnazija. O da, evo sad sam bio u Lapovu i oni su stavili u izbornu lektiru jedna srednja škola. Gost, volim. Zašto je ova knjiga bitna za srednjoškolce? Šta je to što oni... Pa ne znam, profesori su očigledno našli nešto bitno u toj knjizi što mogu da preporuču svojim đacima. Pa ne znam, ja uvijek kažem da se Suza Svetog Nikole ogledalo našeg naroda i da kad otvorimo knjigu, vidimo sebe. Tako da sam siguran da svako može da se prepozna u toj knjizi, i muškarci, i žene, i mladi, i stari, i loši, i dobri. Tako da su one su presek našeg mentaliteta i našeg karaktera. Voliš da komuniciraš sa srednjoškolcima koji čitaju? Pa volim uopšte sa svim svojim čitaocima. Zato ja volim sajam i zato volim promocije. Tamo sretnite ljude koje ne biste nikako mogli i sretnite ljude koji čitaju, kojima se sviđate ili kojima se ne sviđate. Svaki mudar čovek uči iz grešaka, iz kritika, iz pohvala. Tako da, a u osnovu mi pišemo za te ljude i red bi bio i trebalo bi da se sretnemo sa njima, da ne pišemo za ljude, pisali bi dnevnik i čuvali bi ga ispod kreveta. Koliko čitaju naši ljudi? Pa čitaju. Skoro sam imao raspravo o tome da smo kao mi nešto više čitali. Nije tačno. I meni se čini da nije tačno. Nije tačno. Sada pogotovo imamo mnogo više knjiga, mnogo više pisaca,
ima za svakoga ponešto, svako ko voli da čita može da nađe. Kad smo mi bili klinici u srednjoj školci, u mom odeljenju je bilo nas dvoje, troje koji su čitali. Isto je i danas tako. Tako da ja uopšte ne bih napadao današnje klinice da ne čitaju. Naprotiv, mislim da se sve više čita. Uostalom, knjiga je i dalje najjeftinija zabava. Jeste svakako. Šta ti čitaš ovih dana? Šta čitam ovih dana? Ovih dana čitam Dostojevskog, Bedne ljude. Tebe već uhvatilo jesenje raspoloženje. Da, ono, depresija. Ne, nego meni nekako Dostojevski, Viktor Hugo, ti klasici mi dođu nekako tek za novembar. To je jednom dosadno, ali to je genijalno dosadno. Tako da, čitajte Dostojevskog i tekako možete puno da naučite. Čekaj, govoriš o Bednim ljudima. Bedni ljudi, jedno genijalno delo. Mislim, morate da budete pripremljeni za klasike. To je dosadno, jeste dosadno, ali to je nešto iz čega svi mi pisci učimo i odakle i gledamo. I onda kad pročitate nešto što je napisao Dostojevski, kažete, Bože, šta ja tražim u književnosti? Pa ne, jesmo mi malo izgubili strpljenje za klasike? Mi smo izgubili strpljenje za sve. Mi smo izgubili strpljenje za prijatelje, za ljude, za decu, za roditelje, za ljubavi, za kolege. Mi smo, ovo je vreme nestrpljivih ljudi i mi smo među tim ljudima. Knjige su također sadržane junk books, to je pročitam, bacim, uzimam drugu. Ono što ja želim, što volim, jeste da neko posle 5-6 godina uzme ponovo moju knjigu i da kaže, čekaj, ovo mi se dopalo, hoću ponovo da pročitam. Baš to, jer kada čitamo klasike, imamo tu i opise i unutrašnje monologe i opise prirode, a mi smo na to nekako sve zaboravili kad čitamo ove neke nove knjige. Želimo da bukvalno knjigu pročitamo kao što bismo seriju pogledali u toj nekoj brzini. Zaboravili smo na vrednost rečenice. Pa nema više, deskripcije nigde nema, niko više ništa ne opisuje. Jeste da Rusi kose na 20 stranica i beru šljive na 30 stranica, ali to branje šljiva, koliko god bilo dosadno, pokazujem jedan ceo svet i pokazujem i ogledalo tih ljudi, ogledalo tog sela i karakter tih ljudi. Tako da ja uvijek pričam mlađim kolegama da iza svakog dobrog pisanja se krije dobro čitanje. Dobro čitanje znači čitanje pre svega klasika. Hajde sad ovako, ti dosta čitaš. Ko je to neki savremeni autor za koga smatraš da će jednog dana biti u nivou klasika? Misliš od naših pisaca? Ne moraš od naših uopšte. Ne znam, ne mislim, zaista ne mislim da će. Evo, Handke će postati klasik sigurno. Nobelova nagrada izgleda se vratila ponovo na pravi kolosek. A si čitao Olgu? E, nisam je čitao, kažu da je odlično, uzet ću sigurno da pročitam, ali mislim da više neće biti klasika, jer klasike, jer današnji kvalitet pre svega određuje marketing, propaganda, hit romani, znate, 80-ih su bili hit romani, ali znalo se, hit romani su nešto sa strane. I romani koji su se štampali u mekom povezu. Pa Momo Kapor je Momo Kapor, mi volimo Momo Kapor, ali Momo Kapor nije mogao da primiriše, ne znam, Pekiću, na primjer. Pekiću ili Stevanoviću ili Seleniću i tako te neke stvari. Mirjam su osnovno prodavala više nego Ivo Andrić. Uvijek su postojale hit knjige i ti neki bestselleri, ali kvalitet ostaje kvalitet i to je ono, i potrebno je vreme da bi se, da kažem, ustoličio. A banalna nagrada prodaje pisca. Koliko se, mislim da se dosta poveća. Ne može niko ni ništa da vas proda ako niste dobri. Opet kažem na stranu hit pisci i bestselleri. Ne, nego čini mi se kad neko osvoji Ninovu nagradu kada dosta je novi. Pa ne, mislim da nagrade jesu, prijaju sve te stvari, ali mislim da nisu najmerodavnije kada pričamo o kvalitetu i o prodeji. Sigurno da izazivaju pažnju, ali znam puno Ninovaca koji su jako loše prošli ili su jako malo primjera kako su svoje knjige prodali. Ove godine Nobelova nagrada je dodeljena i Olgi i Handkeu. Čini mi se da je Olgina nekako ostala u senci, barem kod nas. Pa zato što je Handke, zato što ide ta fama oko njega o srpskom prijatelju i to je okej. A Olgu, za Olgu nisam ni čuo nešto pre ove Nobelove nagrade, ali kažu svi da je jako kvalitetna i pročitić. Ja sam čula, čini mi se da je ona dobila Bukerovu nagradu, ali hajde da ne bude. Ona je trebala da dobije prošle godine, pretpostavljam kad ispao ovaj skandal, pa se
pa onda nisu ni dodelili Nobelovu nagradu, ali posle Boba Dilana svako je zaslužio Nobelovu nagradu. Kako se pripremaš za Niški sajam? Za Niški sajam se uopšte ne pripremam. Tu si kod kuće. Ma da. Ali bit će Laguna i Dereta, tako da ću šetati tu, potpisivati knjige. Volim sajmove, kao što rekoh, srećete se sa ljudima. Šta ćeš to čitaš ove zime kad završiš Dostojevskog? Ove zime, nemam pojma, ove zime već su zakazane neke promocije, uglavnom Republika Srpska, tako da ću više biti na putu, kao ovaj Kerouak. Ali sigurno ću nositi nešto sa sobom da čitam jer je dug put. Tako da, pa ne znam, mislim da ću da se držim Dostojevskog, onako pada sneg, vi čitate jednog dosadnog i depresivnog, genijalnog Dostojevskog, baš onako zimska knjiga. Pazi se, ja kad sam pre 10 godina čitala Karamazove, ja sam ih sanjala, tako da... Pa Karamazove ću za jedno 10-15 godina. Dobro. A kaži mi, je li čitaš knjige u elektronskom obliku? Ne. Ni ja ne mogu. Ne, nemam još onaj Kindle, nisam nabavio, nabavit ću ga sigurno, još nisam počeo, ne da ne mogu, nego nisam ni u prilici, a i ako već imam papirno izdanje, sigurno neću da koristim nikakve high-tech tehnologije. Ali voliš svoju kućnu biblioteku, jel? Imam biblioteku za oko 1000 naslova. Stvarno? Da, i rešio sam više da je ne širim, ali naravno, ako uvek se usetim nekako srećnim kada je pogledam, ako stoji baš. I kad staviš jedan novi primjerak? Pa uvek, mislim, ja uvek pričam da neću da kupujem dalje knjige, ali svake godine još po jednu policu dodajem. Nema ništa od toga. Znam. Vane, hvala što si bio gost TV biblioteke. Vidimo se. Biti u biblioteci, hvala ti. Gledajte TV biblioteku, čitajte knjige i uživajte. Vidimo se naredne nedelje. Wow.